devojke sa sela koje se udaju, one imaju u proseku troje dece, radnice imaju negde dvoje dece, a one žene koje studiraju u fakultete, na dve žene bude jedno dete. Slična situacija i sa muškarcima koji studiraju fakultete, ono, u većini slučajeva, oni se obično nikad ne žene, jer završe fakultete, ne znam ništa da rade. Oni onda traže posao, tako. Muče se u životu. To je sramota. Sramota je završiti fakultet, a nemaš posao. A nije sramota popravljati WC šolju. Popravljaš WC šolju, izdržavaš porodicu. Budeš moler i izdržavaš porodicu. Proizvodiš hranu i proizvodiš krompir, lukšak, repa. Do kolena si u blatu, ali ima tvoje dete šta da jede. Imaš porodicu, imaš decu. A ti si doktor nauka, a nemaš da jedeš. Pa kakav si ti to doktor nauka? Šta znaš da radiš? Ne znaš ništa da radiš. Nisi, kakav si ti doktor? Otiđi malo kod onog čoveka koji zna tamo da radi. Idi nauči da popiljaš WC šolju. Nauči. Nauči da ređaš cigle. Otiđi kod one stare bake pa nauči da praviš pitu. Ili musaku ili nauči.